Što se radi, kako ste? Vratio sam se u BG, ne na dugo, dve nedelje, brate, imam svašta nešto da završim. To je, brate, trenutak da se snimi jedan klip iz Beograda, malo sam zaboravio. Neprijatno mi je, šalim se, prijatno mi je, super mi je. Vidi ovo, brate, kako je vreme, a? Nema ono leto, jesen, zima i to, nego ono, leto, zima. Tako je sada, jedno 15 stepeni, ali to je strava, brate, da nije ovakvo vreme, kad je skroz plavo nebo, kad je skroz gotivno, mi ni ne bi znali, je gotivno, nego bi bili u fazonu, ok, nebo, nebo je plavo. Međutim, nekad je sivo, brate. Danas ostavio sam stiker na Instagramu za pitanja i onda ćemo malo kroz ceo dan da se koristimo i tim nekim najboljim pitanjima, s obzirom da ih ima mnogo. Gle ovo, brate. Ja sam opušten lik, mene ne zanima problem. Bolje da cirkamo to pivo nego da se izbodemo. Bolje lagani trip, šetnjica, vožnjica, chill poja. Tako da, ono, morat će da se bira, moram da biram i za Instagram. Desilo mi se pre nedelju dana da sam ladno ono na 100 komada izgubio ovaj svoj stiker za pitanja. Samim tim nisam mogao više da odgovorim. Sad ćemo uštekano, pametno, polako. I eto ga prvo pitanje, brate, na njega sam već odgovorio. Kaže Johnny19, kako ostati pozitivan i pun energije tokom tmurnih i kišnih jesenjih zimskih dana koji slede? Brate, isto kao i leti, dakle, samo je bitno da nađeš ono što te vozi, da nađeš svoju disciplinu, da nađeš svoje dobre akcije, da jednostavno znaš o čemu se radi u svakom trenutku i da znaš da je sve sa razlogom. Tako je ovo sad sivo vreme, da brate, kad grane sunce mi je ono... Jel neko video nekad ovako vozilo, brate, pogledao, ne znam samo da li je ovo za prevoz nekih konja, magaraca, nečega, ili je neki štand za prodaju. Pitaj Boga, evo. Dobar dan, što se radi? Gde ste? To volim, bre, žurka, žurka. Kjerovi, isto žurka, a, gde ste, džubradi jedna, šta je bilo? Ti mali, gdje si ja za vičaru, gdje si njuško, drž ga tu, drž ga. Evo ga, brate, glavni trener, king of the court. Lagara, suporta, lagara. To je to, tako treniraš ljude, tako se radi. Bravo, brate. Skancelarije, tu moj office. Dobar ti je office, dobar ti je view je ga. Moram, brate, postavio sam se tu, sve ih koordiniram. Top je ovo. Mala, šta ima da se jede? Idemo, Voltić. Ljudi, sada nije režim pretarano zdrave ishrane, iskren da budem, uzeo sam neku tortilju, sad ćemo da je vidimo. Nego šta sam hteo da vas podsjetim, Volt, najbolji servis za hranu, brate, isto je i za mene, onako i za mog lika i dela. Ukucaš kod Vuk1 Vuk u aplikaciji Volt, dobiješ, brate, 3x200 kinti, nastaviš da koristiš Volt zato što je najjači, zato što ima reviewove i zato što samo najkvalitetniji i najposvećeniji opstaju. Tako je. Konačno se neko sjetio da ti dozvoli da u tortilju staviš sve što želiš, brate. Ova tortilja ima i jaja, i dimljeni losos, i povrće, i sve ostalo. Jezda ispada, brate, iz nje, ali to je čini malo zdravijom, malo boljom za mene. Se dobro osjećam. Opa, cupa, daj par pitanja da ovdje iz kancelarije napravimo. Pravo da vam kažem, listam i provalim da je dosta toga zanimljivo, dosta toga da se odgovori, ne mogu napravim izbor, ne umem da procenim. Kaže, Vlajo Donja Crta Vić, kako pravilno unositi vodu? Može kao pitanje, ali i predlog za klip. Brate, na usta, nikako rektalno, šalim se. Pravilno unositi vodu, ja mislim da je ono veliki mit to da mi tek tako lako dehidriramo. Pazi, mi smo 70% voda, brate. I sad da dehidriraš, nije to toliko jednostavno i zavisi od drugih stvari. Ne može da se kaže 5 litara vode dnevno i to je to. Leti ti treba više vode, ako se znoješ ti treba više vode, ako imaš više aktivnosti ti treba više vode, ako piješ dosta kafe, slanog, diuretika, treba ti nešto više vode. S druge strane, ono, vodu treba piti kad si žedan i ono, sa nekim razumevanjem. I ako ćeš već da imaš neke podsjetnike, ako ćeš redovno da piješ vodu, ja bih rekao da popiješ vodu na sat ili dva. Ono, ne može da se pretera sa vodom ako je piješ normalno,
Ali s druge strane, ono, ukoliko si u fazonu da popiješ 6 litara vode dnevno po svaku cenu, vrlo je moguće da možeš nešto negativno iz toga da dobiješ, na primjer da opereš previše soli iz organizma, one su nam esencijalne da normalno funkcionišemo, treba biti pažljivi i ne treba se ložiti ono na reklamu za akvaviju, toliko. Još jedno zanimljivo pitanje ima veze sa onim što sam malo preuzeo iz frižidera. Kašin Bunjevac, znamo da si menadžer Nokoa, ali odgovori realno. Znači, menadžer Nokoa je nerealan, to ćeš da kažeš u Kašin. Da li misliš da stvarno vredi 250 dinara? Znaš šta ću ja tebi reći, Burazeru? To je stvari koje imaju višu cenu iz nekih razloga koji su druge prirode. Evo ga, objasnit ću ti. Nike na početku nije koštao toliko koliko sad košta, ali onda godinama evaluacije, marketinga, ispitivanja, svega i svačega, krojeva, materijala, tržišta, svega, Nike je došao do te svoje cene. I ona je u nekom smislu uzrokovana tražnjom, razumeš? Da nema oni koji bi platili to, ne bi Nike koštao toliko, koštao bi duplo manje i opet bi se prodavao. To je jedna stvar. Druga stvar, Noko, vrate, je švedski brend. Takav kvalitet se ne pravi ovde. Jednostavno, oni ulažu i u ovaj dizajn, i u napitak koji je unutra i sve ostalo, i imaju svoju publiku. Ja mislim da vredi, zato što imam da platim. S druge strane, neko čiji je dnevni fond 350 dinara, verovatno će Noko da popije jednomesečno i bude u fazonu super mi je ovo, gotivno mi je i ovo mi je neka nagrada. I to ti je jednostavno tako, razapri se koliko si dugačak i nemoj da pričaš da je nešto skupo. Znaš, ljudi su napravili Ferrari koji isto ide kao i moj auto, samo što košta 300.000 evra, razumeš? Zato žive obrate. E, vidi ovo, Nike pozivnice, bate. Pravimo nešto jako zanimljivo, ima veze s ovim natpisom, čuće se sve, neću ništa da pričam, ovih dana ćemo da objavimo sve polako i to će biti jedan lepi Nike event, dosta drugačiji od svega onoga što ste navikli kod nas. To je dobra priča. Momci, vi imate ozbiljnu odeždu i ružne palčeve izgleda. Šta je bilo s palčevi, da vas pitam ja? Da, svoje vratite sa Zganići, da se publika stvarno nije. Daj da vidimo, ajde, neće biti strašno. Ovo je već prošlo, malo svađali se. Momci, bre, ne gurajte prste gde im nije mesto. Sljedeće pitanje, Davor 3333, tako nešto. Zaboravio sam, stavio sam telefon u džep. Da li i zašto ne radim online mentorstvo? Nije da ne radim, samo ne pričam mnogo o tome, zato što dosta ljudi to zahteva od mene u posljednjih par meseci. I onda ja, ko se meni javi, ja mu pre svega dam da fotka sve što jede tokom 4-5 dana, da mogu da vidim šta taj jede, kako jede, koja mu higijena klope i to. I vidim koji je naravno nivo aktivnosti, željen, šta treba da radi i tako dalje, ciljevi. I onda napravim pre svega plan treninga ili aktivnosti shodno tome šta čoveku treba. I naravno coaching ishrane. Dakle, ne tablica, namirnica šta ti da jedeš, šta bi bilo idealno, nego korak po korak da dođeš do nečega što je dobro, što je održivo, što je s razumevanjem i što jednostavno želiš, voliš. Vreme je da se trenira, a čekaj brate da odgovorim još koje pitanje. Kaže Radenko Pavlo, šta jesti uveče posle treninga ako je trening kasno u 22h? Ja mislim da pre svega čovjek treba da jede ono što mu prije, ono što može da preradi. Dakle, ako lošije spavaš, ako ne možeš da zaspiš, a jedeš kasno, to je nešto što treba menjati. Ukoliko ti je sve okej, jedi normalno. Ja bi na primjer jeo normalno, jeo bih meso, povrće, ugljene hidrate normalno posle treninga, a opet zavisi od toga kad ležeš da spavaš. Ako je trening do 22, a ti ležeš u 23, onda verovatno treba nešto manje da pojedeš, nešto lakše svadljivo. A ako ležeš u 2, onda sigurno treba da pojedeš normalan obrok i sigurno treba da begavaš to da si gladan. I opet, ako su ti ciljevi da dobiješ mišićnu masu, da je održiš, da ne mršaviš, to onda još više važi. E, a slušaj ovo, Vlad Kec. Radim street workout, mrzim čučnjeve iskorak, jel imaš neki predlog za noge u zagradi? Radim vječu. Počni da voliš čučnjeve iskorake, nauči mrtva dizanja, brate, nema druge. Pusti se street workouta bez donjeg dela tela, mora da se radi, noge su pola tela, zapamti to dobro, to ti je ko neka poslovica.
brate, vidi znojaža, e. Ozbiljna znojaža je pala. Idemo dalje sa pitanjima, ljudi. Koliko serija nedeljno je dovoljno za six pack ako je body fat dovoljno mali? Pita Vlad Kec. Znači, Vlad Kec, Vlad 1. To je ko ovo moje, brate. To sam ja. Koliko serija je dovoljno? Pa ja bih rekao jedno 20-30. Sve zavisi. U stvari, ja bih rekao 3 treninga. Jednom da radiš nekim opterećenjem malo manji broj ponavljanja. Jednom da recimo radiš neki srednji broj ponavljanja. Jednom da radiš skroz laganu neku izdržljivost za stomak, ako me baš pitaš. Ali u suštini meni se pokazalo da trening sa opterećenjem, pogotovo oni sit-upsi klasični, radim ih ponekad sa tegom iza glave, da su mi oni izgradili dobro six-pack. Tako da je on vidljiv sad i kad je body fat malo veći, to je neka moja preporuka. A body fat da bi se vidjeli trbušnjaci ispod 10. Osmica. Ajmo još jedno ovdje dok sam oko znojav i pod gasom, što se kaže. Gagi, donje crte, kaže, da li se od whey proteina može dobiti ginekomastija? Mislim da ne može, ali rekao da pitam profesionalca. Nisam toliko profesionalac za hormone, ali poremećaj hormona dovede do ginekomastije, tako da whey protein nema mnogo veze s tim. Jedino, ajde da kažem, sve to što pakuješ u plastiku, pa ako si sklon tome, plastici ima nečega što će ti povećati estrogen, pa može da se desi. Ali u suštini, nema šanse, dok god se ne caš po nekim steroidima. Evo ga još jedno jako dobro, prestajemo s ovim znojavim odgovaranjem. Aleksandar, donja crta, T99. Brate, ja sve vreme pokazujem, ono se ne vidi. Koji bi savjet dao 22-godišnjem Vuku Vukašinoviću? Kaže pozdrav. Pre svega, savjet bih dao Vuku što bi mu dao i sa 35 godina. Uči što više, radi na sebi, razvija interesovanja, provedi svaki dan tako da barem pola sata sad čitaš, učiš i radiš na nekom svom daljem cilju. To mislim da je jako bitno. Uživaj u životu, nauči da budeš prisutan, ne propuštaj ništa i igraj se. To je to. E, a slušaj ovu priču. X i ox noge, prošli put mi nisi odgovorio, Nikolić Aleksa. Razmišljam o operaciji X nogu, pa mi značilo. Znaš šta, Aleksa, ja mislim da noge, to što idu X, može biti uzrokovano stopalima ili kukovima. Dakle, ako su ti stopala ravna, ako ti je svod spušten, onda ćeš vrlo vjerovatno da upadneš malo nogama i da se odguruješ na stranu. Prekomerna kilaža tome pomaže. Druga stvar, utegnuti nedovoljno otvoreni kukovi ili ne daj Bože neka anomalija, to eventualno može da se operiše tako da se malo otvori, to ja verujem. Ali u svakom slučaju, ono što ne valja operisati jeste kao ja ni ne znam kako mogu da ti vrate X nogi. Tako da, nemoj se zezati s tim, mnogo bolje uzmi treniraj, uzmi da te neko namesti, da dobro koristiš stopala, da dobro radiš pretklone i čučnjeve i da prosto tome prođe neko vreme, se to utvrdi par meseci, godina, operacija, znaš ono krangovo telo, možda to treba da uzmiš. Evo ga još jedno pitanje koje se odnosi na jedno 10 pitanja o kreatinu. Dakle, dosta vas mi je pisalo, čak sam na jedan story stavio swipe up, znači imate onaj moj video o kreatinu koji je super, ja bi da njega pogledate. Kad piješ kreatin? Pre jela, posle, ujutru, uveče, pre treninga, posle treninga. Bilo je još pitanja, punjenje 20 grama i tako dalje, ili koji kreatin preporučuješ, i evo ga sad celoviti odgovor. Kreatin se može piti kad god, najlakše je da ga popiješ ujutru ili eventualno u šejku posle treninga, dakle nešto što onako, da kažem, ide uz tebe, ide uz tvoje aktivnosti. 2-3 decilitra vode, rastvoriš kreatin, bitno je rastvoriti ga u vodi, a ne rastvoriti ga u bešici. I to je to. Ja ne predlažem da se punite kreatinom, ja sam u fazonu, uzimaš 5 grama kreatina dnevno, najviše 10 i to radiš zauvek i to je to. Koji kreatin preporučujem? Kregatin, cregatine.com i ukucaš kod Vuk1Vuk, dobiješ 10% popusta, što ti nije tako loše, bolje 10% manje nego 10% više, tako, idemo dalje. Dalje sa pitanjima, kaže, šta je to Superhuman Challenge, kupujem ga unapred, kaže. E, ovako ljudi, dosta je bilo priče o tome sad u zadnje vreme jer sam ja to ovlaš spomenuo, dakle nije Superhuman Challenge, Superhuman je brand. On će biti za garderobu, bit će za razno razne online proizvode koje planiram da lansiram i jedan od prvih proizvoda je 50 Unbroken, znači 50 dana za redom napravit ću videe, napravit ću literaturu i sve ostalo što može pomoći. U pitanju je trening, ishrana, jutarnji rituali, životni rituali za mozak, za telo, za sve ostalo, u cilju da svako može da postane bolji čovjek nego što jeste, unapređivanjem tih rituala, navika i tako dalje. Duže vrijeme radim na tome i u fazonu sam da ta stvar ne košta mnogo, a da pruža ono 10 puta više i mogu vam reći da to za sad dobro ide, tako da očekujte to početkom oktobra.
ja jedva čekam, ne mogu da dočekam, bukvalno, to je prva stvar koju ću na taj način raditi i ono, siguran sam da će da kida. Sad je vreme za gristein, brate, to mi je toliko nedostajalo, to je jedna konstanta u životu koja se uopšte ne menja, dakle, ništa mi nije manje gotivan posle 6-7 godina i sad ćete vi da pitate, a od čega se sastoji gristein, brate, reci mi, integralni pirinčani griz, puter od kikirikija, whey protein, voda, brzi blender. A ručak, brate, čist kao suza, vidi ga. Eto, posljednjeg pitanja za danas. Je li jedeš uopšte ti slatko? Samo ne znam da li je pitanje uopšte ja ili uopšte slatko, ali sad mi je stigao sladoled iz Crne Ovce, tako da, malina, stracciatella, keks testo sa komadićima čokolade i crna čokolada. To će sad sve da nastrada, brate. Pritom, sećate se one priče od marta, nisam jeo ništa prerađeno, to je trajalo sigurno jedno, dva, tri mjeseca, dakle, ni kockica čokolade, nikakav prerađeni šećer, ništa. A onda kad je krenulo lastovo, tad se uvek doručkuju palačinke, pa onda tu malo pre, malo posle, imam neke svoje favorite. Mislim da ću da vas provedem kroz taj krug sad kad budem išao u septembru. Tako da, umereno, ali dalje sam na jedno 90-95% čiste hrane, tako da ponekad je sasvim cool probati ovako nešto. Pozdravljam vas ljudi, hvala što ste bili u ovom full day of Q&A meetingu. To je Kvarcova fora, samo da ono, ne bude da sam ja to izmislio, on tako kaže full day of Q&A i super mi je to. Pozdrav ovde iza njega, ako ostane do kraja ovog videa, neću mu reći da sam ga spominjao. A vas pozdravljam, znate ono. Ajde, vidimo se.